Srećko, si dobar ti mali, a? A ti, Burpišna? Ti, Veliško? Odlično. Dobar dan, dobri ljudi, dobrodošli u dom Vuka Šinovića, mene. Danas, vidite i sami, dan počinje laganim doručkom, porodičnim okupljanjem. Prethodni period je bio malo zeznut za mene, dosta sam radio, a danas, kruzin laganeze, znači, kruzin laganezendan. Zadnje vrijeme sam svojoj jutarnjoj rutini dodao malo rad na ramenima, malo napred, malo na stranu, zato što čovjek koji drži teretanu mora biti izgruvan, brate, a ramena to pokazuju da si izgruvan, da si institucija. Mala, hvala za doručak. Ti, mali? Mađi. E, drugari, zanimljiv jedan događaj ovog vikenda. Ja mislim da to ne treba da propustite. Meni se čini da je danas nedelja, da sam ovaj video snimao za nedelju. Još uvijek u to nisam siguran, želim da učestvam stvari. Ali evo, subota 19. mart, zakazana je borba između Haftor Bjornsona ili ti Planinčuga iz Game of Thrones. Dakle, po meni jedan od najjačih ljudi u istoriji sveta i drugi, za koga isto to mogu da kažem, Eddie Hall, jedan mnogo gotivni Britanac koji je onako dosta prodoran, dosta toga zanimljivog radi. Obojci imaju YouTube kanale, tako da možete da ih zapratite. I sve u svemu, oni su drugari, ono, strongmeni, godinama su se lepo družili, to i u jednom trenutku kao nešto zaratili, prestali sa strongmenom, zakazali boks meč. Malo mi je smešno sve to, gledajući njih od ranije, nisam prosto siguran da je to sve realno. Mislim da malo prave ono priču oko svega toga, ali u svakom slučaju izlaze u ring ili su već izašli za vas, tako da bacite pogled, uključite se. Dva realno najjača strongmana u istoriji su uzela rukavice i krenule se nabadaju glavu. Stvarno se nadam da će to baš da bude dobro. S druge strane, nemaju oni mnogo iskustva u boksu, verujem da će brzo da se umore, da će da se ispucaju u prvoj rundi, ali zanimljivo je pogledati. Mislim da je to ovih dana ubedljivo najznačajniji događaj u sportu, tako da bacite pogled, drugari. A sad, pošto je 2 popodne, vreme da se izađe napolje. Ajmo. Razume. Au, burazeru, šta kažu, neka kiša puna peska iz Sahare ili tako nešto, pomora se reši odmah. Propusti ovo sunce u proleće i u jesen, ja mislim da je totalno lud. Nikad ne treba zaboraviti da ti ovo treba da od ovog zavisiš. Nikad. Ti si valjda neka devojka. Nećemo to. Vojoviću, samo zagovaraš. Ništa da se radi, samo da zagovaraš, a? Više česta, ja! Jebi ga! Srećna slava, domaćine! Idemo, bato! Za Sakijoska, brate, ne može bolje, ne može srećnija priča, eh? Sjećate se ove priče? Ovo je bilo prvo, ali nije bilo dovoljno, pa je onda ovo. Ako ti pored toga, ne znam šta ti nije jasno. Znači, nema kucanja. Nego, najavili su mi da sam dobio nešto, da me nešto čeka, pa ćemo sad da vidimo šta me to čeka. Tijetine, brate, volim kad stigne, a za mene. Dorčol, bato. Opala, Vuče, mi te volimo. Duka moj, Burazerić, skrajper, dobri. Evo su nove ambalaže, vidi ga Karibijan, kakav je, života. Mnogo mi se sviđa to što Noko radi na tome, stalno nešto menja, stalno nešto savršava. Mislim da je to baš dobro. Stalno je to malo više reciklirana ambalaža, malo manje emisije ugljen dioksida. Ja mislim da Šveđani stvarno imaju taj standard na visokom nivou i da je to baš dobro. A stiglo još nešto. Opala, drugari! Prvo sam ovdje htio da sednem i da vam pokažem jednu lepu stvar. Moj prijatelj Vlada mi je doneo jednu medalju sa Vučinom. Ja ne znam da li vi ovo sad vidite, da li može da fokusira kamera. U svakom slučaju to je jedna Vučina koja će da ide na retroviziju od BMW. I moj prijatelj Vlada koji ima divnu energiju sa ovom Amajlijom je sigurno i meni dao jednu malu dozu za poneti. Tako da neka bude sa mnom. To je veoma dobra stvar. Druga stvar, naša V1 Superhuman priča je konačno naišla na prepoznavanje nekih pravih institucija i dobili smo jedno
veliko dobro sponzorstvo za ovu 2022. godinu, tako da evo, ja sam si već potpisao ovaj papir i to sad kreće. Imamo još jedne dobre pregovore, imamo stalno neke pregovore u suštini kada se bira neki fitness influencer. Sjećate se, imao onaj video gdje sam primio nagradu za fitness influencera godine i stalno se tu nešto događa, stalno su tu neke ponude i ono, možete misliti šta sve ljudi žele da reklamiraju. U svakom slučaju, moj fazon je da prihvatim samo ono što može da doprinese našem kanalu i samo ono u šta verujem. Znači nešto što iza čega mogu da stanem do nekle i da na pravi način to isprezentujem i odmah da vam kažem da takve stvari moraju da se događaju. Desit će se da neko ono ima malo negativan stav prema tome, ali moram prosto to da vam objasnim na način da celu priču na internetu, uključujući i YouTube, uključujući i društvene mreže i sve ostalo, vrte te neke reklame i onda po meni, za ljude kao što sam ja, samo je bitno da ne rade 67 stvari, a ja se baš trudim da odbijem 9 pa prihvatim jednu pravu i naravno da ne rušimo svoj kredibilitet sa tim nekim glupostima, nego da ono, kada imaš neku saradnju, stvarno možeš da se poistovetiš na neki način s njom. Eto, toliko, vidjet ćete u nastavku kako se prevodi stay tuned. Ostanite tunirani. Ostanite tunirani, u sljedećim videima ćemo sigurno da ispričamo tu neku priču i ja se nadam da napravimo neki giveaway. Došao sam na ideju da napravimo neki malo veći giveaway. Ne kao ovi što dele automobile i ludnice, ali ono kao da napravimo nešto malo veće, ali voleo bih da to bude sa nekim razlogom. Dakle, ne samo giveaway, zaprati i to je to, nego da to bude neka igrica. Ako imate ideju šta da uradim, a sad sam baš ozbiljan, ako imate dobru ideju, ja vas molim da napišete dole u komentarima da može o tome malo se razmisliti. Ako želiš da optimizuješ svoje svakodnevne navike, da treniraš pametno, da imaš dovoljno znanja, da svoju ishranu možeš da optimizuješ kako za sebe, tako i za drugi u svim etapama života, da podigneš nivo energije, produktivnosti, da stvari krenu da se događaju, da uz to naučiš... Dobar posao, brate, a? Vidi ko stoji za svega, yeah! Dođe Martin i stvari nastanu odmah, samo nastanu, dakle, nema ono kao sad će da krenu da nastaju, samo su nastale i idemo dalje. Ušto sam ćelav, brate, mnogo volim da sam ćelav, ozbiljno sam se očelavio. Imao sam do danas već 5 dana ideju da ću kao da krenem da puštam kosu, evo, puštao sam je 5 dana, to je to, ovo je rezultat. Jel, čuješ? Ono što ste malo pre čuli, to je teaser, u suštini posljednji poziv za 50 Unbroken Pro, evo neka bude i ovako, znate otprilike o čemu se radi, dakle 50 Unbroken, skup rituala, navika, samounapređenje i svega ostalog na kojima sam radio godinama, sad ono pro verzija za one koji hoće da odu mnogo dalje, i evo već sam dobio neki početni feedback od grupe koja je skoro napravljena, dakle ima još par mesta samo i krećemo sa Zoom predavanjima, feedback je da već dvoje ili troje želi da krene sa nutrition coachingom, da drugima pomaže u vezi ishrane i stvarno na taj deo sam najponosniji, ta ishrana ima 9 sjajnih videa i mislim da će promeniti mnogima pogled uopšte na te planove ishrane i da ću da to uskoro zapakujem kao zaseban proizvod jer je greota da ne stigne do mnogih. Idem sada da bacim trening, ako stignem malo nešto da uradim, stižu mi burazeri iz Sparta Tacticals da se izdogovaramo o budućoj saradnji i da već malo izblejimo, se podružimo. Kakav je, a, brate? Ovo je još mota. Ja. Svako zna, brate, za Gristein. Tu se ugradilo. Vidimo šta ima ovamo, je. Zašto ste se vas dve obukle u one nilske konje iz onog crtača? Vidi ove gilje, brate, sažu se, usklađenost maksimalno postižu. Gde si, Relja? Snaga torže, druže. Ojo, šest pak, brate moj. Šest pak stiže. Dobro je, dobro je. Čuvaj se koronije, nemoj sad ona da te vrati korak nazad. Ne, bol me ubio. Znači sam 15. S moju 15-icu, brate, što sam si kupio? Za tvojega. A što ne uzmeš 70-icu da se igraš sa komšijom? Ne. Će bude. Niko ne dira, je.
Tacticals! Samo da ove kovečemo. Dešavanja na Dorčevu. Da ove kovečemo. Nije mi svaki dan Sparta Tacticals u kancelariji. Brate, nismo u Sparta. Treba proslaviti prisustvo dobrih ljudi svaki put. Brate! Ovako se izlazi, brate, iz moje gajbe. Samo domaćinski, idemo. Ja sam Dunoko Gaj, šta da radim? Idemo za Novi Sad, brate, popit ćemo do Novog Sada sve. To je to, neće vam se spavati sigurno. Aj, vidimo se, braćo, čao, je. To je to, burazeri moraju da odu barem sa paketom Noko, ako ništa drugo. Inače, ako ste vidjeli, kod mene na V1 shopu, Sparta Tacticals, imamo dakle one gripove da zaštite ruke od žuljeva, imamo pojas sa opterećenjem i sve ostalo, to sve oni prave i to od baš nadrkanih materijala. Bacite pogled ako niste, svakako ćete naći nešto za sebe. A ja sada završavam konačno svoj dan i selim se u saunu, dosta je bilo, malo opuštanja mora pasti. Samo da vam pokažem, ja sam ladno mislio da sam dobro oprao auto onim, kako se to zove, puškiranjem. Pogledajte ovo šta se desilo. Ja sam uveren da je ovo nešto lepljivo padalo s neba, da to baš i nije taj neki pesak iz Sahare ili tako nešto. Gde ste, braćo? Kako ide, a? Toplo je. Toplo je, realno. To je lepo mjesto za posjetiti, toliko od mene, ljudi, vidimo se ovih dana, ajde, čao!